raditi u fabrici koja je pre privatizacije zapošljavala oko 450 radnika, u kojoj su zaposleni imali primanja koja su bila visoko iznad republičkog proseka, redovne isplate nagrada i viškova, topli obrok i regres, a danas ima jedva 170 zaposlenih koji platu primaju sa zakašnjenjem od 3 do 4 meseca i imaju dnevnu naknadu za topli obrok od 6 dinara, sigurno se ne može nazvati dostojanstvenim radom. Posle uredno zakazanog štrajka koji su organizovala dva reprezentativna sindikata kako bi se izborili za isplatu zaostalih minimalnih zarada, poslodavac je odlučio da kazni sindikalne predstavnike. 8 je otpušteno, jedan je ima za njega otkaz ugovora o radu, međutim on je na bolovanju i još nije dobio taj otkaz ugovora o radu. Znači 9, uglavnom su znači, dva predstavnika sindikata i članovi izvršnih odbora sindikata. I nezavisnost i samostalno su dobili otkaz ugovora o radu. Zoranu ovo nije prvi put da je nezakonito dobio otkaz. Pre dve godine je pokrenuo postupak kod inspekcije i suda kako bi ostvario svoja prava i dokazao da je neopravdano otpušten. Posle dugotrajnih sudskih procesa, uspeo je potpuno sam da se izbori za pravo da radi u preduzeću u kojem je proveo gotovo 25 godina. Ja sam bio znači, jedan jedini koji je bio otpušten posle povratka. Se kaže ovako na našim rečima, sve su oči bile uprte u mene i od strane poslodavca bio sam maltretiran. Stavljan sam na svakakvim radnim mestima, znači na mestima gde mi ne odgovara stručna sprema. Do pre 6 meseci, kada je poslodavac uvideo da i on gubi, znači radi protiv sebe i on se vraća na svoje staro radno mesto da radim kao reglera lata. Nažalost, Zoran Mihajlović danas nije sam. Otpušteno je još 8 njegovih kolega. Mnogi smatraju da se još nikada nije dogodilo da poslodavac istovremeno otpusti dva predsednika sindikata i gotovo sve članove izvršnih odbora ovih sindikata. Iako u teškoj materijalnoj situaciji, ovi radnici ne odustaju od borbe da povrate svoje dostojanstvo. Pa naša borba se svela u stvari na legitimne i pravne stvari. Gledamo da to sve bude zakonski uređeno, da nikako ne skrenemo na neku drugu stranu. Znači, samo zakonskim putem i legitimno, onako kako sudstvo i zakon to nalažu, ništa drugo. Svi mi, nama treba posao, teška su vremena. Znači, pre dve godine sam bio sam, bilo je teško, sada mi je to mnogo lakše, jer nas devet podnosi taj teret, taj pritisak od strane poslodavca, tako da se nadamo, ako se vratimo, bit će mnogo lakše nego što mi je bilo pre dve godine. Nekada je Aleksinac sa svojom privredom prednjačio ne samo u Srbiji, već i u bivšoj Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji. Danas je to grad sa velikim brojem propalih preduzeća sa još većim brojem nezaposlenih. Nekada moćne firme danas izgledaju potpuno uništeno. Borba ovih 9 sindikalaca mnogima izgleda uzaludno. Mislim, od inspekcije rada u Nišu smo tražili da nas vrati na posao, da bi mi utvrdili da je otpuštanje nelegalno. Čekamo to rešenje da budemo vraćeni. Dalje, postoji sudski postupak koji je već u toku 3. aprila. Jednostavno, do tad možemo da gledamo unapred šta će sud da kaže. Inače, sa ovakvim načinom rada najdalje ne može da se gleda ni 2 sata unapred. Jednostavno, kad imate takvu vrstu nesigurnosti gde jednostavno ne znate šta će da bude ni za naredna 2 sata, onda koga zna šta dalje. Stvarno nemam pojma. Perspektive i mogućnosti fabrike filtera Frad iz Aleksinca su po rečima zaposlenih više nego dobre. Smatraju da bi za kratko vreme mogli da dostignu nekadašnju poziciju i da radnici ponovo budu pošteno nagrađeni za svoj rad. Za početak bore se da povrate pravo na rad, a potom će, kažu, nastaviti borbu da svim zaposlenima obezbede uslove dostojne svakog radnog čoveka.